Recite mi, molim vas, treba li nekome večeras možda ovdje malo čarolije? Predstavljamo najčarobniju knjigu u ovome gradu, to je Oxa Poloka. Da bi čarolija bila još veća, tu su i one koje su zaslužne za ovu čaroliju, a to su autorice Anne Plichota i Sandrine Wolf. S nama je i prevoditeljica Oxe Polok, koja je zaslužna zato da je Oxa progovorila hrvatski, Nataša Medved. Također i nada hrvatskog glumišta, Robert Budak, koji će nam pročitati dva ulomka iz prvog i drugog dijela Oxe Polok. Tko je zapravo Oxa Polok? To je jedna na izgled ovako potpuno obična 13-godišnjakinja, koja jednog dana otkriva da ima nadprirodne moći, kada se naglo jednog dana preseli sa svojom obitelji iz Pariza u London. Međutim, Oxa neće otkriti samo da ona ima nadnaravne moći, Oxa otkriva da čitava njezina obitelj potječe iz Edefije, čudesne nevidljive zemlje, koja, i naravno svi oni, potječu iz plemena Spašava se tko može. I Oxa je kao njihova neočekivana nasljednica, jedina ona koja može pronaći put u tu izgubljenu zemlju. Oxa inače ima, dakle, 13 godina, kestenastu kosu, karakterističnu pop frizuru, voli rolanje, voli borilačke vještine, rock glazbu, ne voli poriluk, ružičasto i ne voli biti u centru pozornosti. A sada bih ja predala riječ našim autoricama koje će vam se predstaviti uz prijevod naše Nataše Medved. Hvala. Bonjour à tous. Donc je m'appelle Sandrine Wolf. Bonjour, je suis Anne Plichota. Dobro večer svima. Ovo je Sandrine Wolf i uz mene Anne Plichota. Alors, toutes les deux, on se connaît depuis très très longtemps. On est la meilleure amie l'une de l'autre depuis 17 ans. Et c'est vrai que l'amitié nous a permis aussi d'entrer dans la création, hein, et notamment dans l'écriture de ce livre, ce qui renforce aussi nos liens, ce qui les complique parfois. Nas dvije se poznajemo jako dugo. Zapravo, najbolje prijateljice smo već 17 godina. I to zajedničko prijateljstvo nas je zapravo i dovelo do pisanja knjige. J'ai vraiment été très épatée parce que ils sont en train d'exploser Facebook, il y a tellement de pages Oxa Polok, je veux dire dans le monde entier on connaît la vidéo croate que vous avez fait. Recimo, ona provodi puno vremena na internetu i ona je bila začuđena kad je vidjela kako se počeo rađati taj hrvatska polokmanija preko Facebook stranice. Svakim danom niču nove stranice na Facebooku. Bila je zaista dirnuta. Robert će nam sada pročitati prvi dio, jedan mali ulomak iz prvog dijela Oxe Polok, Nevidljivi svijet. Veličanstveno otkriće. Oxa je gorila od želje da s Dragomirom razgovara o svojoj tajni. Ona će razumjeti, nema sumnje. Dragomira je uvijek sve razumjela.
novo što se dogodilo bilo je malčice posebno. Ne, za sada je ipak bolje za sve da ništa ne govori. Na trenutak je zamislila kako im otkriva tajnu i s užasom pomislila na očevu reakciju. Koliko ga ona poznaje, sigurno bi vikao od užasa. Ne bi joj više dopuštao da izlazi. Neprestano bi se bojao za nju. Ukratko bio bi to pakao. Moi, mon âme et ma conscience discutent nuit et jour.